Eto, dok pravim smoothie pričam kako sam rekao mojima da ne želim da studiram fakultet. Uglavnom, jako težak period za mene jer prosto sam tada bio jako labilna ličnost. Pogotovo zato što još nisam znao koji fakultet da upišem. I o mom izboru je pričala cijela familija, to jest cijela familija se mešala, ali to nisam kriv ja, to su dozvolili moji roditelji, ali i ja sam mogao da kažem, ali dobro. I negdje su svi komentarisali javno, upiši ovo, odavde imaš pare, ovo će ti se isplatiti, od ovog ćeš lepo živeti. Prosto mogu da kažem da je moj fakultet bio miks želja da udovoljim svima, cijele familije i porodici, što ne treba da radite i prosto vaš izbor, to jest fakultet koji želite upišete, zadržite isključivo za sebe. Mi verujete, upisao sam jedan od najtežih fakulteta. Najsmešnije što mi je motivacija bila da nastavim da snimam za TikTok. Ja nisam 2 mjeseca snimao zbog TikToka i eto, to je bila jedina želja zašto sam upisao jedan od najtežih fakulteta. Nakon 2 mjeseca sam rekao mojima da ja prosto ne želim više ovo, jer sam postajao osoba koju prosto ne prepoznajem. Znači, počeo sam da radim ono što ne volim.